Mislilo o čovjek. Ti A treba znaš šta shvatiti što je, ima. ma znaš šta Ali je, što ba. se svađaš, A bolan? što sam se svađao zadnji put? Jesam ja šta loše rekao? Ali nema potreba sad. Ali jesam ja šta pogrešno rekao, ali nisam. Ali ništa neš promeniti, brate. Pa znam, brate, ali... To sam ti ja, to sam nije ja rekao. To, ali nije to priča da li ćeš ti šta promeniti. Ne, mislim da si ti nešto pogrešno rekao ili nisi. Uopšte nije to poenta, brate. Nego je ali nije, brate, brate, ni poenta sold pamet na žutoj liniji kako smo mi za nešto krivi. A mi u toj situaciji ništa nismo bili krivi, kolektivno kao PD. E, to je mene iznerviralo, kad je rekao ja da smo mi... Ja samo što nismo slikali auto, to je... Pa dobro, ja. Ali neke gluposti... kako me zabode, druže. Gledam nešto auto leti nerealno. Onaj, ali okrivljivat ljude posle onoga, to nema smisla, buraz. I jedan od razloga meni govorit kako sam se vozio s kriminalcem. Mislim, čista provokacija. A i da se nisam posvađao, ne bi ja bio izglasan za narednika, tako da... A ti treba da odeš i da popričaš sa njim. Ne želim da popričam s njim, pričali smo zadnji put. Ispričali smo se 3 sata. Okej. I od tog se nikad ništa promijenilo, dalje nije. Jer očito... Jeste, godinu dana si priča. Pa dobro, brate, što trebam ja nekom šupak lizat? Šta ja to nije njemu radim? Nije da ližeš šupak, bolam. A što ja radim tom liku? Nit ga spominjem, nit ga diram dok me ne dira, brate. Šta pričaš ti, jevta, bolam? Ja ne znam... Ma neću uopšte, ba. Treba da mu poližim čmar da bi bio s nekim dobar, jel? Ma neću, brate. Ne da poližeš čmar, već pa nemam. Ne moraš se ti s njim družiti, ali brate, možeš makar da izgradiš... Pa ne, ne moram, ja se s njim neću družit. Nit sam se ikad i družio, otkako znam za tu osobu. Nešto se ne poklapaju, naša mišljenja je to je to. Al ga i ne diram. Al on dira mene na svakakve načine, vazda. Od obstruiranja činova do tiketa, do pički materni. Tako da, dosta je meni sinera i njegove šuplje, znaš. Nije meni siner od juče na grbači. Da je tebi rješavao tikete, čuo bi se ja s tobom, macu. A da rješavao kontra drugog, vazda. E, pa nije to baš jevta taka priča, što ti misliš? Nije priča, imao sam ja problem sa Sinerom, brate. Znaš i sam zbog Jasmine, pa ti si... Pa imao si, brate, ali sad, ja nikad, al sad mu ne smiješ pola riječi reći, da bi bio dobar s njim. Ja nikad s njim nisam popričao nakon toga u vezi... Pa ko je Jasmine, evo smiješ ti reći mišljenje za Jasminu pred njim? Smiješ li? Pred njim. Smiješ li? Ja sam rekao i pričao sam, brate. Ali ja ne želim, ali radi se o tome, brate, što ja više nisakim... Pa hej, nebitno, to sve nebitno osobe, ne bi ja puno raspravljao njima, Boga. Ja više nisakim nemam problem. Ma nemam nija, jepa. Ma nemam nija, druže. To je poenta. Ma nemam nija uopšte. Ali ti imaš problem. Nemam, ja sam se vratio normalno. Spominjao ga nisam. Upravo je jefta, ali... Imaš problem, Bibi, pa ja sam upravo. Što imam svoje mišljenje, to je problem, jel? Ne, sačekaj. Ti iznosiš svoje mišljenje, ja se slažem s tobom, ti znaš ja ti prošli put podršao. To je sve okej. Okay. Ali je fazon što Jefta je u pravu, ti si razgraničio. Ti u svojoj glavi nemaš problem s njim, on ima problem s tobom. Ali ne znam zašto. Ali ti imaš problem, razumeš? Imaš problem, zbog... brate, pazi, ti njega peckaš stalno. Ja slušam, brate, ti ono, pričaš stalno, realno pričaš sa Sinerom, brate, konstantno. Ne da ga prozivaš, nego ono, pecaš, jo, Siner, ovo, joj, ko je načelnik, joj, nema potrebe za tim. Kad sam ja rekao ko je načelnik? Kad to sam? Malo pre si rekao u kolima, bi rekao to kao nešto... Pa kao... dobro, okej, okay, sad, poslije drame, ali prije drame te pitam. Kako sam se vratio na ugrad? Ali, brate, jesam treba... ja spominjao Sinera kad sam se vratio? Nisam. Brate... Jesam spominjao Jasminu? Nisam. Boli me kuraci za jednim ali i za drugim. Ali tako i treba da bude. Kako ali... nisi spominjao? A šta sam spominjao? Kako šta? Nisi spominjao? A šta sam spominjao? Problem je tvoj. Brate, komandir ti cura koja veze nema o životu, znači, to je realna priča. Ali to svi znamo, kako ne shvataš, to svi znamo, razumeš? To apsolutno svi znamo. Nije ona jedini nema, taj koji... Ali nema znaš. Potrebe, ali nije ona glavni Vidi, ja, nema problem, nije ona glavni problem u PD-u što ona čin, taj koji jeste čin. Nije to glavni problem. Nijaš dobra, sreo, jeta, dobra, hej, 24-7 si tu, dođe ti Jasmina ti komanduje. Kaka je to hijerarhija? Evo, 24-7 si tu i dođe ti Jasmina komanduje ispred tebe. Jel to okej? Okay? A čekaj sad tebe kunte da pitam. Ali mene boli kurac za te stvari, ja to spomnio ali nisam. Ali ti to jako ističeš.
Ti to istina. Jako ističeš, razumeš? I onda ti to ističeš, razumeš, nije onaj jedini problem. Ističem poslije svači. Ja sam to rekao, vas pitam, narednici, samo malo. Narednici jedini. Evo ti bi, koliko imaš narednika sad in game? Koliko narednika ima in game? Nula. Tri, pola, četiri. Pola, ne, nijedan nema. Nema nijedan. Pola, pola četiri nedelja. Nijedan jebeni narednik, tri nova su došla, nijedan narednik. Okej, okay, ne može svako dođe, par njih mi se ima problem, okej, okay, okay, razumem. Okej, okay. Okej, okay, razumem. Ja, samo da završim, pa mislim da će shvatiti što ću to kažiti. Ti nemaš problem samo, kažemo Jasmine. Znači imaš problem generalno narednika. Narednik dok je bio unapređen, narednici ti bili Mikana i ovaj i kako se zove Jefta. Znači njih dvoje su jedini koji su bili tu veći deo dana, veći deo dužnosti, a radili treningi, radili s ljudima i tako dalje i tako dalje. Razumeš? Pored Cepika i ostalih koji su da kažem viši činovi. Ali ti od narednika, ti dobro znaš Kunte da narednik mora da ti bude glavni u PD-u. Ti to nisi imao. Razumeš? Slažem se, ovi su bili narednici, nisu bili aktivni. I kad su bili tu, nisu bili aktivni. Znači, ne može narednik da ti bude, to je ono što sam ja rekao. Ne može narednik da ti bude samo onaj koji će doći da rasporedi sa pljačkom. Znači, to nije narednik, to može da uradi stari policajac. Razumeš? Ali ti konstantno ističeš jednu osobu. Osoba je bliska Sineru. I razumeš... O, ispada, ja Jasminu prozivam, ja Jasminu dva puta spomenuo kako sam se vratio. Ali ti konstantno spominješ Jasminu i Sinera, mi ti želimo dobro, mi ti pričamo dobro, iz dobre namere. Ti se uvati Jasmine, hoće ti reći Siner, jel Jasmina glavni problem u PD-u? I realno upravo je, nije Jasmina glavni problem u PD-u, njen čin. Okej, devojke nema i kad dođe bude nešto malo tu, ali ona nije glavni problem u PD-u. Razumeš? Da ja sam glavni problem PD-u. Ne, nije ti. Eto što vam priča, nismo to rekli. A sad malo, vidi ovakvu stvar. Ja imam s tim frajerom problem, evo kako se je taj server otvorio, dvije godine. Jeste, to je tačno. Dobro, rješavam etikete u kontra stranu. Ja sve dokaze donesem, klipam, isklipam, zatvorim etiket. Dobro. Okej, okay. Ti se ne bi ljutio na tog čovjeka, ne bi ali u mom kurcu, dobro. To je milion situacija, od reforme PD-a, od tjeranja šerifa, od zabrane šerifa prilasku u gradu, to se vuče već duži vremenski period. I kad ja zovnem koga treba da zovnem, on se pohulji, izađe iz PD-a, napusti PD, nema ga pola godine, opet se vrati i pravi šta pravi po svome. Da, ali ti moraš da razumeš jednu stvar. Stane da završim, nisam završio. Nemam ja problem s njim. I ja se vratim, nakon par mjeseci, totalno normalno, nikog nit sam dirao, nit sam koga spominju. Dva mjeseca sam već tu, i šta se dešava? Dođe Siner, glavnog krivca, navede primjer mene, jer je on bježao od policije, dobro. Glavni krivac su svi ostali osim njega u toj situaciji, svi su bili krivi, on nije bio kriv. I to je to, buraz moj, ja nemam problem s frajerom, znaš koliko me boli kurac za njim. Ali buraz, moraš realan bit. Napraviš sranje, ne možeš reći, vozaš se cijelo jutro s kriminalcem, s malim kvikjem se vozao 5 minuta. Ja sam ti govori meni, ideš na kajmak, a ja idem da promijenim onaj nešto na Mustangu. Mislim, smiješa se to stvar. Vidi, ovaj Kunta, ja sam tebi odmah to jutro rekao kada si ti mene zvao, ajde, ja sam rekao nemoj, znam šta će to da dovede i šta će to da bude. Pa neću da komentaršem, na šta ne zanima, znam, uopšte, ali ti uopšte kaži, me ne zanima. Sam, ti nemaš problem sa njim, ti nemaš problem s njim, tako ti kažeš on ima problem s tom. Ali pa dobro, ne kriješ i taj problem, ako ima i to je to. Ali vi treba da sednete, odrasle ste osobe, sednete i da razgovaram. Pa vidi, ja nemam potrebu da ga zovem jer znam da mu nisam ništa nažal učinio. Nisam mu šta napravio do sad. On ako misli da treba da me zovne, nek me zovne. A do tad ja se neću nikome javiti. Evo da povučimo jednu paralelu. Ti i ja smo se bili posvađali i nismo pričali. Evo ja i Jefta smo se bili posvađali i nismo pričali. Ma ne, on izbjegava razgovor sa mnom i to ti je to. I u tiketu i u problemu i svemu. Ja isto tako mislim da ni u jednom ni u drugom nisam kriv. Ali ću rado pristati na razgovor da izgledim odnose jer smatram da je to u dobrobiti tebi i meni. Ja ću reći da se postaram, tako reći da se postaram i ja brate da vas dođu spojemo jedan call van streamova, van svega brate da popričate i to je to. Samo vi pričajte, buras. Samo vi pričajte. A ti nas ne slušaš koji želimo ti dobro, eto. Ma nije, pa ja to već, to sam već radio. Kuda ti mi ne želimo dobro, eto. To sam ja već radio 5 puta što si ti sad predložio. To ništa nije promijenilo. Uzmite kurvetu, možeš? I ja ću kurvetu. Jel pljačka neka?